ako zaista podržavaš tebe, danas je dan da to pokažeš. Filozofiranje o podršci ne pomaže, zato izađi i glasaj. Za ove izbore DJB je imao dva loša izbora. Ili da bojkotuje, odnosno da učestvuje u srušenom bojkotu koji više zaista nema smisla i da onda tiho umre kroz medijski mrak jer za nas u medijima prostora nema. Ili da izađemo na još jedne fair i nefair i nepoštene izbore i da nastavimo borbu. Odlučili smo se za ovo drugo. Odlučili smo se da nastavimo borbu. Đilas i ekipa nemaju ovaj problem. Njih će i N1, i Pink, i Informer, i Danas i dalje držati u fokusu javnosti. Za DJB to nije opcija, nas bi ignorisanjem da ugase. Zato je tvoj glas jako važan. Još uvek veliki broj glasača koji kažu da podržavaju DJB, kažu da neće izaći na ove izbore. To bi nanelo veliku štetu našem pokretu, odnosno našoj borbi za uređenu Srbiju u kojoj se lepo i rado živi. Za nas razlika između vašeg izlaska i neizlaska je razlika između opstanka i najjače opozicije koja će na narednim izborima formirati vladu Republike Srbije. Zato, ako zaista podržavaš DJB, danas je vreme da to pokažeš. Izađi i glasaj, lista broj 15, suverenisti, Saša Radulović, za nas samo Srbija nema alternativa.